Da, i Beograd može izgledati, iako nam ponekad ne izgleda baš tako lepo, može biti lepo koliko ga gledamo iz dobrog ugla, a ljubav kako gledamo naučit ćemo, čini mi se, u narednih 15 minuta iz razgovora sa Ivanom Kuzmanović, nova knjiga Ljubav bez iluzija. Zašto imamo iluzije, kako izgledaju iluzije i dakle svi bi volili da vole, ali je malo onih koji to i uspevaju. Šta to zapravo znači, čućemo od Ivane Kuzmanović. Dobrodošli. Hvala najljepše, bolje vas našao. Kada se pojavila knjiga, pre svega, dakle, naslov je takav da navodi na brojne pretpostavke i, dakle, asocijacije, a zapravo, šta znači ljubav bez iluzija? Šta znači ljubav bez iluzija? Kao i svaki drugi pojam koji je obremenjen iluzijama, naše je da ga za života što više demistifikujemo od tih zablude i iluzija i da što više priđemo k istini, jel tako, ukoliko nam je to cilj u životu. O čemu se zapravo radi? Na poleđini ove nove knjige piše svi tražimo ljubav i ona je na svačoj listi prioriteta, pa ipak je izvor najvećih problema i patnje, nezadovoljstva i ne nalazimo. I onda se postavlja logično pitanje ili je ne tražimo na pravim mestima ili neko naše očekivanje, neka naša razmišljanja o ljubavi negde neštimaju. I da, već dugo se govori o tome, puno je zabluda, puno romantičarskih predrasuda, puno nerealnih očekivanja od sebe samih, pa i od svih drugih, pa i od te ljubavi, odnosno od svega onoga što smo pogrešno podveli pod ljubav. I da dodam, pošto verovatno je veliki broj vaših gledalaca i ujedno mojih čitalaca, oni koji su voleli knjigu od kada sam se zavolela volim, postoji već u poslednjih nekoliko godina trend da se priča dosta o ljubavi prema sebi, ali i tu su se provukle i podvukle iluzije šta to znači ljubav prema sebi, da li je to nekako poltronisanje samom sebi, da li je to podilaženje sobstvenim slabostima ili je to nešto drugo. E sad, ja sam u ovih 40-ak tema koje sam obradila u ovoj knjizi pokušala da dam svoja nova iskustva, svoja nova razmišljanja o tome i to naravno nisu nikakva konačna rešenja, nikakve formule, to je moj trenutno stepenik na ovom mom evolutivnom lancu, tako da vidjet ćemo gde će dalje da idu, u kom pravcu će dalje ići moje razmišljanje o ljubavi. Ovde sam sada i mislim da je to moja dužnost da sada podelim. E sada kada govorimo o iluzijama u ljubavi, nije li nekako, dakle, neizbežan taj put imati bar na samom početku određene iluzije koje pak i te slike stvarnosti boje u tom trenutku u bolje neke boje, pa sad posle gde stignete? Zapravo treba li se osloboditi iluzije? Mislite u periodu mladosti ili na početku veze? Na početku veze, na početku ljubavi, zaljubljenosti. Da, mnogo je bolje da nema tih iluzija, a to ne znači da će vas zaljubljenost mimo ići ukoliko treba da vam se dogodi, jer zaljubljenost svejedno nije voljna radnja. Znači, vi ne možete komandovati vašim hormonima. To je isključivo nevoljna, instinktivna, hormonska, hemijska radnja, to u koga ćete se zaljubiti. Da, ona počiva na nekim našim podsvesnim obrascima, ali vi ne možete da izaberete u koga ćete se zaljubiti. U protivnom bi se sve princeze zaljubljivali u prinčeva, ne u bitange, jel tako? I onda bi bilo mnogo više srećnih ljubavi, a ne onako kako smo naučeni da su sve prave ljubavi tužne, odnosno nesrećnih ljubavi. Dobro je da imamo što manje iluzija u životu ako hoćemo da živimo jedan kvalitetan život sa što manje nepotrebne patnje. Jer neću reći sa što manje patnje nemoguće je zaobići taj deo priče u životu, taj koji znači samo, kako da kažem, i bol i patnju i razne vrste stradanja, jer je to sastavni deo života. Međutim, vaše pitanje je interesantno u smislu da ne bi bilo dobro da je na samom početku života čovek potpuno lišen iluzija. Mislim, to je sad hipotetička priča, ne bi to bilo ni moguće, jer svako ipak uči na svom iskustvu. Znate, ovakvih knjiga je bilo i u staroj Grčkoj možda, pa mi nismo mnogo učili od njih. Da, tako da oni koji dožive to iskustvo, koji naprave te skokove u nekom svom razmišljenju, oni o tome imaju potrebu da pišu, mi im verujemo ili ne verujemo, tako i sa ovom knjigom. Ali da, upravo ste, ne bi bilo dobro da na samom početku sve odmah bez iluzija, zato što svaki čovek mora da pređe svoj deo puta i da kroz to razbijanje iluzija zapravo sazreva.
Da. Može li se zapravo i napraviti određena granica i dakle taj stepen kada se treba uključiti glava, odnosno dakle negde smo uskraćeni za pružanje emocija danas, nekako to ponovo učimo da se zagrlimo i da budemo iskreni, otvoreni, nekako jedno vreme bio trend da budeš zatvoren i da igraš raznorazne igrice i onda imamo dva ekstrema, dakle jedni su i suviše otvoreni, drugi pak su suviše zatvoreni. Je li istina negde na sredini ili je zapravo sve stvar srca? Mnogo sam sa stvari dotakla kroz ovo pitanje. Da, sad pokušam nešto odakle da zapravo krenem sa odgovorom. Prvo, ovo što ste rekli, neki su otvoreni, neki su zatvoreni, to zaista zavisi i od tipa ličnosti. Međutim, ne mora da znači da je onaj koji je otvoren u manifestacijama ili ko pokazuje svoje osjećanje ujedno i bez iluzija. Nije to znak jednakosti. Problem je u tome što je opet logično, znači nije to problem koji nam je neko nepravedno servirao, to je logičan tok sazrevanja da se trudimo u jednom periodu života da zadovoljavamo kriterijume koje najčešće ne preispitujemo jer nemamo još uvijek čime da ih preispitamo jer smo mladi, neiskusni i podložni svim vrstama autoriteta, od onih u porodici do onih i smatraju nas ispravnima i dobrima i vaspitanima ako što više poštujemo te autoritete. A onda vi ni nemate mogućnost odmah na samom tom početku života da budete kakvi zaista jeste, jer to biva sankcionisano. Onda vas posle u drugom delu života uče kako da budete autentični i da se vratite sebi. Pa da, istina je i jedno i drugo. Istina je i da moramo zadovoljavati neke kriterijume i znati da se povinujemo nekim autoritetima, a isto je tako istina i da moramo pronaći svoju istinu i biti u stanju da što više živimo u skladu s onim što zaista prepoznajemo kao svoju pravu prirodu. Odmah da kažem, to nije lako, znate, kao i ovo što je u podnaslovu knjige i želim to da podelim sa gledaocima, da su to reči jednog velikog čoveka koji je preminuo pre par godina, protojerej Radovan Bigović, otac Radovan Bigović, koji mi je jednog dana to rekao kad smo imali priliku da razgovaramo o ljubavi. Kaže, e pa, kaže, ljudi ne shvataju da je ljubav Božja milost kao i vera, kao i sve drugo i da to nije jednostavna stvar, da bi svi voleli da vole i veruju, ali to je nešto što treba da se dogodi. Je isto tako i autentično življenje. To nije nešto što vi samo izaberete. To je nešto što ima svoju cenu, što ima svoje... I hrabrost je potrebno. Iziskuje hrabrost jer ima cenu. Znate, a drugo, ne nailazi to uvek na odobravanje. Opet, svi bi voleli da bude autentični, a onda kad vam je neko u vašoj blizini autentičan, kako ga sasečete ako vam ta njegova autentičnost ne odgovara? Tako da su tu mnogo kompleksna pitanja o kojima do sada, mislim, nismo imali ni prilike, ni mogućnosti, ni ko zna čega, pa nismo govorili. A to što sad govorimo opet ne znači da će se to brže rešavati. Samo je dobro ipak da vidimo problem. Kad se problem, tema, kada se nešto imenuje, vidi, onda ipak čovjek ne može da se brani neznanjem, nego onda kaže, aha, ja sam to čuo i sad biram hoću li da to pokušam da primenim ili neću. Da. Kažete, dosta toga učimo u svom vaspitanju, okolina takođe utiče na nas, pa imamo dakle te čuvene rečenice da se različitosti privlače ili pak ne. Šta je vaše saznanje? Dakle, da li različitosti zapravo mogu da opstanu zajedno različiti ljudi ili ne? Dakle, koliko, izvinite što prekidam, samo dakle šta hoću da pitam, taj moment voljenja druge osobe na način koji je njemu ili njoj potreban? To su sve, krećem u odgovor sa osmehom na licu, zato što se kontinuirano zaista bavim traženjem odgovora na ta pitanja, jer to ko tako kaže, izjavi i stoji iza tih stvari, ja više ne verujem u takve stvari, jer stvarno je sve vrlo, vrlo relativno. I vrlo individualno i vrlo u vezi sa kontekstom i vrlo u vezi sa tim o kojima osobama je reč, da su to osobe koje već, da kažem, popularno rade nešto na sebi, imaju neku zreliju svest, osvešćenost o tome, prepoznaju ko su, gde su u vremenu i prostoru i u odnosu na taj kontekst. I onda sve može da dođe u obzir. A u suprotnom, ukoliko su ta očekivanja, em suprotna,
I onda svako od dvoje, jel, u jednoj vezi očekuje da ovaj drugi, onda se tu postavlja večito pitanje ko će biti taj. Jer onda on ulazi u onaj, onu nezadovoljnog člana partnerskog odnosa koji pre ili kasnije mu dođe do ovde i kaže ja ne mogu više, pa mu onda natrlja na nos sve što je do tada činio. Tako da nije bitno da li je reč o suprotnostima ili je reč o načinima ili o čemu god je reč, ljubav i dobar, zdrav partnerski odnos, pošto ste to pomenuli, iziskuje jednu svesnost sebe, svesnost, realnost, bez iluzija šta je to što hoćemo od našeg odnosa, odnosno oko čega smo se okupili. Jel? I ono se naravno menja u različitim fazama našeg života. Naravno da u jednom periodu strast, ono što nam je najvažnije, neki dinamičan život, u drugom delu života vam je to porodica, drugi stabilno, prioriteti, da. Kakav će vaš partner biti otac, a ne više da li je baš najveći mačomen u društvu u kom ste se pojavili s njim i tako dalje. Nažalost, danas su i drugi prioriteti ovaj, na visokoj, previsokoj ceni, kao što su materijalne vrednosti i ostale koje nisu nebitne, naravno. Ali čak za dobar partnerski odnos nije ni sama ljubav dovoljna. Eto, i o tome to sam se često ovaj, pisala. Da, jer ako kažemo, iskoristit ću da kažem, ako već toliko puno govorimo u poslednje vrijeme o ljubavi prema sebi, ljubav prema sebi znači biti iskren s tim koje su moje primarne potrebe. Šta je moja lista prioriteta? Pa sad može to neko da oceni sebičnim, ovakvim, onakvim, nisam baš prijatna, jesam prijatna, nebitno. Ali to sam ja, jel? Znači moramo da budemo iskreni s tim ko smo. Ako ja zaista gledam svoje odnose imajući u vidu sebe, onda je ta cena vrlo promenljiva. Onda sigurno neće biti dovoljno da nekog volimo i da napravimo uspešan odnos, nego iziskuje i itekako razne druge stvari, veštine i pre svega volju. Znate, to je razlika između zaljubljenosti koju ste pomenuli. Tu je volja nepotrebna, vi se zaljubljujete, dok je u ljubavi i u svakom kvalitetnom odnosu volja, namera, posvećenost, predanost, pažnja, želja da to živi, sa idejom zašto želite da to živi. Motivi, znači da li je moj motiv da ne budem sama ili da budem statusno regulisana ili je moj motiv da se da sa nekim rastem i tako dalje ili već koji drugi motivi, nebitno. Tako da i to je nešto što isto stalno evoluira u toku jednog pojedinačnog života. Beogradska promocija zakazana je za kraj septembra. 24. I pretpostavljam da će biti u knjižari Delfi, odnosno knjižari dakle, Laguna i Davačka kuća. Ja. Kako ste zamislili to veče? Kako će izgledati to veče ljubavi? To veče, da. Jedna moja zamisla, s obzirom da je ovo knjiga eseja. Znači, ovde je sakupljeno 40 uobičajenih tema o ljubavi i onih koji su granične teme ljubavi, kao što su, ne znam, zavist, prijateljstvo, ali ima svega, strasti, preljube, hladan bračni krevet, odnosi prema deci i razne druge ove teme. I onda je moja jedna od ideja da publika postavlja pitanja, a da ja knjigom odgovaram na ta pitanja. To je jedna od ideja da razbijamo stereotipe književnih večeri, jer mislim da je jako lepo da se ljudi osete delom onoga što se događa, da je ta interaktivnost vrlo važna, ako već pričamo o ljubavi i odnosima. Ono što je lepo, to je da će promociju uveličati prisustvo i učešće, odnosno govor primarijusa dr. Anđelke Kolarević, koja je psihijatar i psihoterapeut, jedna izuzetna žena koja onako ima jedan zaista duhovan pogled na sve stvari, znači sva njena znanja i iskustva su obojena jednim vrlo duhovnim tonom i njenom posvećenošću veri i ljubavi, onako. Baš iskreno i autentično. I druga divna osoba, novinar i pisac, dr. Zorica Karanović, koja je moja draga koleginica i po peru i po duši. I tako da će njih dve govoriti, Vanja Gavrovski voditi promociju, a Zoran Stojić Stojke svirati gitaru, jer ja nekako uvek volim da da sve to bude obojeno i muzički, ne samo zbog toga što sam godine i godine provela u muzici, nego zbog toga što muzika zaista ima posebno dejstvo na dušu i onda nekoliko
tih pravih tonova mogu da pomere sveče. I da skrenu pažnju na neku važnu reč. Da opuste, skrenu pažnju i onda se lakše prima ono što je nekada teže primiti. Znate, nije sve što je vezano za ljubav i za stvari koje u biti priželjkujemo, nije jednostavno primiti. Bez obzira što je to nešto što želimo, zato i kaže nije lako voleti. Nije to jednostavno primiti. Kad kažem primiti, ne samo čuti, nego primiti, usvojiti, upiti u sebe. To su onako vrlo, vrlo ozbiljne stvari, zaista Božji blagodati. Ali učimo da volimo. Učimo iz dana u dan, učimo uvek na tom dinamičkom putu. Idemo malo napred, malo nazad, malo nekad zastanemo. I to je važno da osvestimo. Dakle, da kada nije baš najbolje, nije strašno. To, naravno da nije strašno. Naprotiv, kada je sve stalno dobro, znači da smo u iluziji. I da će ona kad tad da se uruši. Znate, jer je nemoguće. Život nije... Nemoguće je da u životu bude sve uvek pravolinijski i da stalno bude dobro na način na koji opet percipiramo dobro i prijatnost. A vi vrlo dobro znate da svako dobro koje se negde iznedrilo je počivalo na nečem što je prvo kuvalo, kuljalo, mučilo i bilo prvo neprijatnost. Prvo neko trenjer, iz prijatnosti niko nema potrebu da se pomeri. Što bi se pomerao, kako je dobro. Da menja stanje. Znači, uvek mora da se dogodi neko trenjer, nekad manje, nekad veće. Kako ćemo se s njim nositi, zavisi od naših resursa koje smo uspeli da osvestimo, na kojima radimo, koje umemo da upotrebimo, ali i to učimo iz dana u dan kako da što više upotrebljavamo ono što imamo, a dato nam je. Hvala vam mnogo, Ivana, na izdvojenom vremenu. Puno sreće sa Ljubavi bez iluzije, odnosno sa novom knjigom i vidimo se na Beogradskoj promociji. Najljepše hvala. U 19 časova 24. septembra. Hvala još jednom. Hvala.